razvijali smo tvoje znanje i uživali u tvom radu. I ne brini se, nećemo te izneveriti. Obećavamo, bit ćeš ponosan na nas, zadužio si nas i mi ćemo tvoje poverenje opravdati. Želimo da budeš svedok svega toga. Ne želimo da potpuno nestaneš iz naših života. Naprotiv, nadamo se da ćemo u tebi naći podršku i oslonac. Čuvamo mesto za tebe i na tribinama i u našim srcima. Tvoje je samo da dođeš i ostaneš. Nije kraj, igramo dalje.